Rečenica Mario igra tenis zvuči poprilično jednostavno, ali naravno Nintendo to pretvori u totalni haos. Mario Tennis Fever je novi nastavak koji pokušava da vrati serijal na pravi put i iskreno uspeva. Koncept je poznat. Uzmeš tenis, ubaciš Mario likove i dodaš specijalne moći i dobiješ nešto što nije simulacija, nego čista zabava. Igra donosi čak 38 likova koje možeš da otključavaš kroz igranje. Bez DLC-a, bez paywalla. Sve otključavaš sam, što je danas prilično retko. Glavna novina su takozvani Fever raketi, specijalni rekviziti koji daju posebne moći tokom meča i veruj, menjaju igru. Mečevi postaju brži, haotičniji i mnogo nepredvidljiviji. Što se tiče modova, sadržaja ima baš dosta. Adventure mod postoji, ali više liči na trening nego pravu kampanju. Pređe se relativno brzo i služi da te nauči osnovama. Prava zabava dolazi kasnije. Turniri, izazovi, trial towers i naravno lokalni multiplayer. Do 4 igrača. I tu igra najviše blista. Posebno u swing modu. Znaš ono Wii Sports fazon. Mašiš Joy-Conom i igraš tenis kao da si stvarno na terenu. Idealno za društvo. Online postoji. Radi ok, ali nije ništa revolucionarno. Matchmaking je tu. Rank se resetuje svakog meseca, ali fokus igre je očigledno na lokalnoj zabavi. Na kraju, Mario Tennis Fever nije igra koja pokušava da bude realistična. Niti to treba da bude. Ovo je igra za zabavu, za društvo, za haos i ako tražiš nešto što možeš da upališ i odmah se zabaviš, ovo je tačno to. A cijelu recenziju ove igre možete pročitati na IGN Adria.